Da ljubav i dobrota pokreću mnoga dela, primer su i učenici 3.1. razreda osnovne škole Stari grad u Užicu. Na vest da Jelena Skorković, majka njihove drugarice iz odeljenja, mora hitno na operaciju u Tursku, okupili su se i organizovali niz humanitarnih akcija u Užicu i Zlatiboru. Sav prihod donirali su kao pomoć za Jelenino lečenje. Sestre, starija Isidora i mlađa Sofija, uz pomoć svoje majke došle su na ideju da pomognu drugarici. Ubrzo su se u čitavu priču uključila i druga deca, roditelji, ali i svi drugi humani ljudi. Ovi mališani su još jednom pokazali da se čovek ne rađa human, već se humanost uči i razvija lepim vaspitanjem. Ideju nam je dala naša majka, pa smo mi tog dana odlučili da pravimo zajedno sa našom majkom bakine kolače, pa smo sutradan došle u 10 sati da prodajemo ovde na trgu. U početku sam bila malo nesigurna i nisam očekivala da ćemo da toliko novca sakupimo, ali posle kad sam videla da ljudi stvarno dolaze i da nam pomažu, samopouzdanje mi je rasla i kasnije su došli naši neki drugari da nam prave društvo i bilo je odlično, sve je super prošlo. Dobro, hoćeš li da mi objasniš, evo ovde ima i mlađih tvojih drugara, kako ste vi tako humani? Pa ne znam kako da objasnim, mi smo samo želili da pomognemo drugarici našoj majke, da ona što pre ozdravi, nije to ništa posebno. Imate li neku poruku danas vašim vršnjacima? Poruku? Pa da, budite humani i pomozite kad god, koliko god ko može da znači. Pa dobro sam se zlučila, mama mi je dala tu ideju, ja sam rekla da bože, onda sam učila da pravimo bakine kolače i to je super bilo, super rečno. I kakav je tvoj osjećaj danas ovde? Odličan. Kad znaš da ste prikupili novac i da majka od vaše drugarice može na operaciju? Da. Dobro, i šta bi ti poručila, drugi vas? Poručila bi da budu humani isto kao ona da budu humani i da mogu i oni nekada ovo da organizuju. Prodaja kolača koje su napravile mame, bake, a u čijem pripremanju su učestvovala i sama deca, dobro ide, ali se sa prikupljanjem novca mora nastaviti jer su troškovi operacije u Turskoj veliki. Akcija je pokrenuta na inicijativu dece koja su Jelena mlađa ćerka Andreja, uče zajedno sa mojom mlađom čerkom Sofijom, oni su odeljeni 3.1. škole Stari grad u Užicu. Akcija je krenula od petka, kada su njih dve prodavale ove bakine kolače i to. Sav prihod, to što je skupljeno juče uplaćeno Jeleni račun, taj dan je skupljeno 136.000 dinara. Sutradan je akcija bila na Zlatiboru, skupljena je isto određena količina novca. Akcija se nastavlja danas za što veći iznos da se skupi, jer troškovi operacije su 16.000 evra plus dodatni troškovi puta i svega toga što iziskuje. Uključili se mnoge i firme i još drugari iz razreda, roditelji, da se skupi što veća količina novca i tako da će danas je biti akcija, možda još neka bude akcija narednih dana i to je to. Ko priprema ove kolače? Pa kolače su pripremali mame. Uglavnom, mame, a nešto su nam donirale i neke užičke firme koje to prave i to je to. Uglavnom sve je domaće proizvodnje, uglavnom. Reakcije građana su uglavnom pozitivne, kao ovo ima budućnost i retko se viđa, kao i baš dobar je odziv i sve je super. Jeleni Skorković je 2016. godine dijagnostikovan cervikalni kancer, nakon čega je operisana. Lečenje je bilo uspešno, ali su se u poslednje vreme javili novi simptomi bolesti. Spas je operacija u Turskoj. Razbolela sam se 2016. godine, tada su mi dijagnostikovali kancer cervikalni i operisana sam bila iste te godine. To je bilo u novembru 2016. Kasnije, posle operacije, pošto je biopsija pokazala da je došlo do nekih metastatskih promjena, oni su mi dali terapiju koja je bila predviđena. Znači, to su te neke hemoradijacije. Kasnije, sve do 2019. godine, ja sam bila u dobrom zdravstvenom stanju, znači normalno sam radila, živela. I tamo negde 2019. Pred kraj,
rezultati su pokazali da imam uvećanja tih limfnih žlezda i onda su mi predložili terapiju u kliničkom centru Kragujevac, ali ja sam se opredelila i lečila se do sada u jednoj privatnoj klinici u Beogradu. 2020. godine sam praktično počela sa lečenjem i došlo je do regresije bolesti. I tada sam se javila svom onkologu koji je rekao da je to zaista dobar rezultat i onda sam ja zbog toga nastavila da se lečim na toj klinici. Sve do sada, ali su se sada već počeli javljati neki simptomi i kada sam bila na zadnjem magnetu, kada je urađen, tada se pokazalo da je bolest u priličnoj progresiji, što se manifestovalo edemom moje leve noge i nekim masnim tkivom koje pritiska moje organe, konkretno da li treba da kažem debelo crevo, bešika, znači to je sve negde i imam tegobe. I onda se ja javljam i tražim dalje, kako da kažem, neko rešenje. Pošto kod nas nisu predlagali operaciju, ja sam se javila u Tursku i obavili smo razgovor, poslala sam svoju dokumentaciju i tamo su na konzilijumu na osnovu te dokumentacije doktori rekli da sam ja kandidat za operaciju. Sve je to sada, da kažem, preostaje da se ode na tu operaciju i da se reši taj problem. Što se tiče, ja sam i objavila na Facebooku, pa se vest i proširila dalje. 16.000 evra je potrebno samo za operaciju, ali u kasnijem periodu nakon te operacije i posle biopsije oni će ustanoviti koja vrsta terapije za mene je potrebna, pošto tamo imaju savremene aparate i neke tehnologije. Naravno i to isto neće sigurno, mislim, i to će koštati. Sad konkretno još uvek ne znam koji će biti iznos, ali svakako će mi biti potrebna sredstva. Tako da meni bi značilo kogod je u mogućnosti, eto, da pomogne. Ja moram da kažem da sam jako pre svega dirnuta humanošću i mojih sugrađana i ostalih ljudi iz Beograda i iz inostranstva koji su se javili, nekih firmi, i zaista ova humanitarna akcija mislim da ide jako u jednom dobrom smeru i da ću ja vrlo uskoro otići u Tursku. Meni je srce puno, mislim, pre svega zbog toga i što nekako su mi i moji sugrađani dali su mi snagu još više, tako da i podršku, a i snagu da mogu da nastavim, da jednostavno da se borim sa tim i da se kasnije vratim ovde sa dobrim rezultatima. Humanitarnoj akciji za pomoć u Jeleninom lečenju uključili su se svi ljudi velikog srca, znani i neznani, stari i mladi. To daje nadu da će Jelenin put u Tursku biti uspešan.